Vasićki juče pukla patika, brzo su fotku objavili na netu, jer uvek ima internet fanatika, što svaku glupost odmah jave celom svetu. Kakav blam, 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 totalni je blam. Za ovo stvarno treba da se sazna, mogu klikom ljude da uništavam. 3, 4, sad. Igraj. Vasićki juče pukla patika, brzo su fotku objavili na netu, jer uvek ima internet fanatika, što svaku glupost odmah jave celom svetu. Kakav blam, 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 totalni je blam. Za ovo stvarno treba da se sazna, mogu klikom ljude da uništavam. Ko mi se ne sviđa, njemu sledi kazna, zato ja to šerujem. Ja ne šerujem, Ja šerujem. a ja ne šerujem. Desi se tuča, nekog maltretiraju, a oko njih se brzo rulja skupi, umesto da spreče odmah snimaju. Svi su mnogo hrabri kada su u grupi. Imam moć da sve objavim, al nemam hrabrosti lično da se bijem. Ja na netu zovim kad se pojavim, umesto batina lajkove dobijem, zato ja to postujem. Ja to ne postujem, A ja postujem. ja ne postujem. Jel ti stvarno misliš da je to okej? Ma, nema veze, sve to samo šal. Možda, ali je to glupa šala. Kaća ćemo da se šalimo, to ne sad. Raduj se nekad tuđem uspehu i gledaj kako da promeniš sebe. Nećeš u pljuvanju naći utehu, drugi su se prosto više trudili od tebe. Baš skroz me nerviraju oni što uspehe nižu kao perle. Zašto njih po kraljeve da tretiraju, a ja da ostanem neuspešno dele, zato ja hejtujem. Ja ne hejtujem, Ja hejtujem. a ja ne hejtujem. Ne razumem zašto me napadaš. Ne napadam te, samo mislim da to nije u redu. Pa valjda imam pravo na svoj stav. Imaš, ali preispitaj da li ti je taj stav u redu. Šta hoćeš da kažeš s time? Baš ti se sviđa kada druge vređaju i misliš ne može to tebi da se desi, a kad na tebi počne da se ređaju, ti nećeš znati niko si ni gde si. Pa što to me zanima, da se i meni ne dogodi slično. Ja lupam lajkove odabranima, kad im ne dam lajk, oni odmah shvate lično, za to vređanje lajkujem. Ja to ne lajkujem, A ja lajkujem. ja ne lajkujem. Kao da je ovo nešto važno. Hejtuješ samo zato što si ljubomoran. Nije tačno. Šta ako se meni prosto neko sviđa? Džaba se pravdaš, vidjela sam u kom si fazonu. Hajde sad malo da se uozbiljimo, to što smo mladi to je samo naša prednost. Internet kulturi treba da se učimo, da se malo brinemo za sopstvenu bezbednost. Zato stop kopiranju, i tate i mame sastanek se spreme i da upoznamo sa cyberbukvarom. Treba svi da nauče, već je krajnje vreme. Ok, neću svašta da šerujem. Eto lajkujem, Neću svašta da postujem. eto lajkujem, Neću više da hejtujem. i to lajkujem. Neću gluposti da lajkujem. Eto fejbujem. Bravo, završi! Vasićki juče pukla patika, brzo su fotku objavili na netu, jer uvek ima internet fanatika, što svaku glupost odmah jave celom svetu. Kakav blam, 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 totalni je blam. Za ovo stvarno treba da se sazna, mogu klikom ljude da uništavam.
Ko mi se ne sviđa, njemu sledi kazna, zato ja to šerujem. Ja ne šerujem, Ja šerujem. a ja ne šerujem. Desi se tuča, nekog maltretiraju, a oko njih se brzo rulja skupi. Umesto da spreče, odmah snimaju. Svi su mnogo hrabri kada su u grupi. Imam moć da sve objavim, al nemam hrabrosti lično da se bijem. Ja na netu zovim kad se pojavim, umesto batina lajkove dobijem. Zato ja to postujem. Ja to ne postujem, A ja postujem. ja ne postujem. Jel ti stvarno misliš da je to okej? Ma, nema veze, sve to samo šala. Možda, ali je to glupa šala. Pa kada ćemo da se šalimo ako ne sad? Raduj se nekad tuđem usmehu i gledaj kako da promeniš sebe. Nećeš u pljuvanju naći utehu. Drugi su se prosto više trudili od tebe. Baš skroz me nerviraju oni što uspehe nižu kao perle. Zašto njih ko kraljeve da tretiraju, a ja da ostanem neuspešno dele. Zato ja hejtujem. Ja ne hejtujem, Ja hejtujem. a ja ne hejtujem. Ne razumem zašto me napadaš. Ne napadam te, samo mislim da to nije u redu. Pa valjda imam pravo na svoj stav. Imaš, ali preispitaj da li ti je taj stav u redu. Šta hoćeš da kažeš time? Baš ti se sviđa kada druge vređaju i misliš ne može to tebi da se desi. A kad na tebi počnu da se ređaju, ti nećeš znati ni ko si ni gde si. Pa što to me zanima, da se i meni ne dogodi slično. Ja lupam lajkove odabranima, kad im ne dam lajk oni odmah shvate lično. Zato vređanje lajkujem. Ja to ne lajkujem, A ja lajkujem. ja ne lajkujem. Kao da je ovo nešto važno. Hejtuješ samo zato što si ljubomoran. Nije tačno. Šta ako se meni prosto neko sviđa? Džaba se pravdaš, provalila sam u kom si fazonu. Hajde sad malo da se uozbiljimo. To što smo mladi, to je samo naša prednost. Internet kulturi treba da se učimo, da se malo brinemo za sopstvenu bezbednost. Zato stop grupiranju. I tate i mame sada nek se spreme i njih da upoznamo sa cyber bukvarom. Treba svi da nauče, već je krajnje vreme. Neću svašta da šerujem. To lajkujem, Neću svašta da postujem. to lajkujem. Neću više da hejtujem. I to lajkujem, Neću gluposti da lajkujem. to fejvujem. Sad svi zajedno ispred table, svi zajedno ispred table. Vasićki juče, pukla patika. Svi zajedno Brzo su ispred fotku table. objavili na netu, jer uvek Svi ima zajedno. internet fanatika. Sad. Svaku glupost odmah jave celu svetu. Kakav plan, Sad ste se složili, totalni svi je ste plan. zajedno. Za ovo stvarno treba da se sazna. Mogu klikom ljude da uništavam. Ko mi se ne sviđa, njemu sledi kazna. Zato ja to šerujem.